Česteraje, dobro nam došli u novi snimak. Evo vidite odmah radno na uranku. Evo, Alisa me zaposlila, daj tepihe vozi na pravonu. Ko da je to zamku, ko da je to prljav, ali eto. Džaba je kad se dođe, evo sad imamo mjesec dana, pa ono ne znam šta što od sebe. Ona odmah digne generalku, čisti tribi, radi. I onda i mene zaposli tako. A do duše ne znam nisam gdje bi ni šta bi. Uvijek ista ruta. Po gradu, lunja, četat. Nemam šta tražit. Vjerovatno ćemo i danas malo otići u prirodu. Malo motor provozat. Jer evo, sunčano nam je vrijeme. Šteta da se ne iskoristi. Jer Esmica je sad zaspala, tako da moramo biti kući dok ona se probudi. Onda ona ide ili će kod Nena, ili vidit ćemo. Uglavnom negdje će ići. Sa nama ne može. Vi ćete naravno gledat nas u nastavku i uživat sa nama. Evo ja došao kući. Lisa riba prozore. Dite se probudilo. Ja sam mala dadlja sad kratko. Reci im papa. Papa. Hajmo papa. Mi smo spremni, idemo u čaršiju. Idemo malo šetat. Reci im papa. Eno maca. Mec. Mec. Mjau. Nemoj ruku usta. Malo čala opet. Eto, planirali smo malo na motor, ali evo lijepo vrijeme, šteta da ne odemo malo prošetat kroz grad, pa ću ja opet kasnije pred mrak malo na motor. Malo prozujat. Esma, hoćeš ti ići s babom? Vidi, agu. Esma! Ona je došla u grad, ja vidite, niko ne može proći da ih ona ne prigleda. Ne komentariše šta je ko obuku, šta ko radi. Jel na Nenu? Vrati iz Njemačke, ženama da Nenu dite. Mrs. Opet nije neka velika gužva po čarši, ali eto mi opet uživamo. Lijepo je vrijeme. I treba se iskoristiti. Baš nas služi evo vrijeme koliko smo već na godišnjem. Evo samo 2-3 puta je bilo malo kišice. Nešto sitno. A dok god vrijeme služi i mi ćemo služiti. Može iskoristiti kako treba, pa dobro kad je kiša. Pa ljepše je meni ležat opet nego raditi. Jel'e? Kako nije, ovo je tvoj mjesec. Porodiljni. Trudni. Ej, evo. Evo nas, kao što smo i rekli, idemo ipak možda. Idemo se malo provozat, pa snimam. Reci, čao Raja. Ćao Raja! Pa idemo vidjeti gdje ćemo, šta ćemo zalutat. Evo, vrijeme nam je idealno. Kao što vidite. Mi to koristimo, naravno. Zašto ne? Koristimo i našu prirodu za odmor, mir. Sad će neki reći što ne izvede ženu u grad, ovo bili. A u mene žena voli isto tako rahatluk, zato smo se dogovorili i kupili ovog pada.
propale, to jest izgubio i ne znam ni gdje su. Pa evo koristim ove od kacige, iako nisu nešto opet uši ući. A šta bi? I evo nastiglo se, živo i zdravo, iako nam je kamerica spala, ali ne to veze, mi smo opet došli, pokupili smo sve i sad se nalazimo opet na jednom tom prelijepom izletištu Duboka i gledajte kako to izgleda. Tu imamo planinarski dom, a ovamo se gradi novi dom. I nadam se da će biti ubrzo i otvoreno i tu će se moći doći prenoćiti kao i prije, pojest, popit, uživat. Evo, skoro već imaju neki gosti sa djecom, a mi smo bez dece danas. A sve smo kupili šta nam je potrebno za naš rahatluk. Roštilj, malo mesa, sok, piva i ništa, to je to. Voda i sunce. I sunce je najbitnije. Najbitnije od svega. Ako nema sunca, nema onda ni uživanja. Ne možeš pokiš. A sad ćemo ovdje malo ovo očistiti. Ovo mi se ne sviđa što se ostavi ovako neuredno. Sad ću ja to malo očistiti da možemo naložiti vatru. A vi gledajte pripremu i uživajte u nastavu. A čini mi se ovdje da se plaća članarina marka kad je neko tu u ovom domu, ali trenutno sad nema niko, tako da nema ni plaćanja. Ali eto, nije ni skupo, ni veze. Marko da možeš ovdje biti, jel? Ma ja, marka ni veze. Eno piše dole na ulaz. Ovo ću sve zgurati u jedan čošak, nemam ja sad reći da ja to kupim. Nemamo ni sjekire. Nema veze. Klik. Evo je, Boga mi planu iznenada. Čuvaj. Lagani. Gledaj ljepotu. Ostavit ćemo ovu kartona, nek neko iskoristi kad dođe. Čekaj da poredam drvo. I šta vam više treba? Pa trebaju nam Ovako milioni, lijepom danu. more, zgrade, vile. Zgrade, vile. Eto vam zgrade, vile, Dajte nama nama šumi. šadrvan i šumu. A ne ozbiljno, većina i ludi, evo, zatim u zgradama, vilama, kućama. Evo nama treba samo ovo. Da, troj se, ne znaš Samo još sutra ovo. se probudit. Vidiš kako ovi budale tamo i ratuju, neće li vamo natrag. Da uživaj dok se može. Evo, naloži vatru. Kaj onaj, ne moraš svaki dan jest livadu sir. Uzmi joja, najdi se. Sad nek se razgori. Evo ga, napokon se otpakovao ovaj Lidlov roštilj, nek sad obgori dobro.
Nemamo ništa za namazat malo roštike, ne to vezi. Ništa ne. Nisam. Jesi zufrieden? Sehr. Zadovoljno. Sehr. I ja sam. Sad ćemo malo jest, ručat, idemo onda dalje, šuma. Idemo se provozat. Pa dok li stignemo. A vi, uživajte naravno. Iskoristite i vi ovo dan. Nemojte gledati ovaj video. Idete ljudi napolje i uživajte. Prođite se svi. Prođite se nas. Šalim se. Kad legnete fino navečer, kad nemate šta, upalite naš kanal i gledate naše gluposti. Ako vam se svidi išta od nas, rokite nam jedan lajkić. Evo kako će to Alisa sad začiniti ovo 4 krilca. Ako imate šta protiv Alise, slobodno pišite. Što, žene te napali za lozalo, jel? Zalo. Jel malo vam se Alisa naljutila, nemojte je napadati. Još što sam. Nemojte je žene dirati. Evo dok je roštilj obgorio, sad moramo čekati da se vatra razgori i da pečemo. Zajedno 20 minuta bit će to gotovo. Čuti ove vode. A sad ćemo ovu vatru malo prebaciti na drugu stranu, žar i lagano možemo peći. A evo naš ručak. 2 pljeskavice, 4 krilce i 2 suđikice. Dosta sirotinski, ali taman. Ništa, gledat ćemo sad kako se to peče i kako će to biti gotovo. Neko je gladan. A to će biti brzo gotovo za par minutica. Ako nam bude potrebno žara, evo bit će još. Taman sam drva ponio, ništa nećemo vratiti, neće ni ostati. Vidite ovo, skoro gotovo. I ove su mreže Lidlove baš praktične. Nema prevrtanja, samo je okreniš na drugu stranu i pec. Sad ćemo još malo sačekati, nije gotovo. Prijatno nam bilo. Evo ga, gotovo. Evo viš, stvarno sirotinski, ali nama dosta. Nama dobro. Daj vara, glavo. Nema više. Evo ima još jedna piva i jedan sok. Dosta. Dosta. Hvala vam. Desilo se ubistvo naroda. Ubila se Alisa ovim krilcima. Ne. A i ja sam. Šta ne, moj bolan pošto. Šta snimaš kost? Pa vidiš šta smo im radili. Ovdje mačka samo naiđe i povrati kad vidi ovo. Da, joj majko moja. Nema šta jednica ni očupat. Bili gladni. Šalim se, eto, pojeli smo sve. Dobar ručak za 10 maraka. I odmorili mozak. Mozak nam je baš napaši sad, jel' Mhm. Još ono prsta vidiš. Bearču. Jes bez obraza. Mi sad idemo lagano dalje. Alisa je spremna. Spremili smo stvari. Rođeno. Spremni. Ovdje smo malo očistili ljepše da bude. Tu smo ostavili papira, jer uvijek treba. A vi uživajte sad i na nastavku mi idemo dalje. Ako ne zaglavimo gdje ne treba. Evo je taj jedan prelijepi planinarski dom. Ovdje ljeti i za 1. maj bude sve puno.
Mogli bi mi za 1. maj ovdje doći, vidit ćemo. Vidit ćemo u Bosni, sad smo mi mjesec dana tu. Kako mi je drago vidjeti ovu prirodu i kad je čisto. Jedino što mrzim u ovoj Bosni, to je ono smeće po prirodi. To ne mogu nikako shvatiti ljude, da ne cijene, da bacaju tako, ne, ono, bar ima ovih kontejnera sad po gradu gdje god stigneš. A bac, neće niko reći ništa. A nemoj u šumu.